ste počeli da proizvodite ovu viralnu Dubai čokoladu. Čemu se ona izdvaja toliko? Zašto ona privukla toliko pažnje? To neka kombinacija tekstura ili dobar marketing? Šta bi ti rekao? Pa prvo dobar marketing, to je broj jedan, kao i sve. Mi smo bukvalno naterani da to radimo. Znači, ja sam se toliko odupirao da radim stvari koje su viralne, jer zato što imam neke svoje proizvode i volim to da promovišem, kao što je ta Srbijanka, ali to je to, ljudi su toliko na to navalili da nismo mogli to da izbegnemo. I ja sam onda odlučio, ako već radimo Dubai, hoću da imam najbolji Dubai. Probali smo Dubai iz Dubaija, ali oni imaju neke svoje ukuse na koji naši ljudi nisu navikli, kao što je taj tahini, i meni je on smetao toj čokoladi. Mi smo to izbacili, tako da mi radimo pistać pastu, kadaif je tu samo da krcka ustima, on ne daje nikakav ukus, ali to je zanimljivo ljudima, pogotovo za one snimke kad se lomi, kad se krcka, kad ga pucka, to je zanimljivo i to je i dalo na viralnosti, i naša mlečna čokolada. I mislim da smo pogodili, bukvalno ne možemo, to se ručno sve radi i stvarno ne možemo, radi se na zakazivanje, ne možemo da postignemo da napravimo. Znači, toliko se dobro prodaje. Toliko se dobro prodaje.